kao dete sam odlazio na gradilište kod oca, nekad provodio i ceo dan, sećam se jednom vrtićem što nije radio i tata me poveo na gradilište. Moram biti iskren da sam sebe uvijek vidio kao projektant. Ja sam prve dve, možda i tri godine bio očajan što sam na gradilištu. Zarada se pravi olovkom, a ne kasnije na gradilištu. A što se tiče samih Japanaca, mislim, tu ima mnogo anegdota, ali kao posebna je da smo morali da radimo gimnastiku na gradilištu. Japanac se popne, napravili smo neku binu, radnici se okupi, ne znam, 150 radnika i radi gimnastiku. I završi se to, aplauz, i Japanac kaže, radimo bezbedno! I sad svi radnici, hoćemo! Čim sam mogao da polažem stručni ispit, tad je mogao posle dve godine, odmah sam ga položio, a onda sam čekao još godinu dana da steknem uslov za licencu. Dolazio sam u dva ujutro da proveravam da mi susedni objekat se ne sruši u jamu, odjednom si ti odgovoran. Naravno, uvijek se sve dešava vikendom, bila je nedelja u pitanju i zove me bagerista, kaže, šefe, iskopao sam bombu. U Srbiji imaš pare, kupuj stan. Podigni kredit, samo kupi stan. Mi imamo sina koji ima malo više 2,5 godine. Mislim da to nije upitno. Čime će se bavi supruga i ja, ćemo ga sigurno toplo posavjetovati da ode na građevinski fakultet. Dva studenta su došla posle da me pitaju šta treba da uradimo da bi jednog dana bili ti. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Glas inženjera. Kao što vidite, vratili smo postavku na staro, mislim da je tako bolje, a vi ako mislite drugačije, slobodno pišite u komentarima. Kad smo već kod toga, obavezno nas zapratite, kliknite na subscribe, to nam puno znači, i osim toga, delite video, kliknite na like, na share, komentarišite i sve što je do toga, zapratite nas na društvenim mrežama. Na moje veliko zadovoljstvo, danas mogu da vam predstavim mog kolegu, građevinskog inženjera, doduše sa konstruktivnog smera, Mihajla Ristića. Mihajlo, dobrodošao i veliko mi zadovoljstvo što si ovdje, hvala ti. Bolje vas našao, hvala na pozivu i hvala što ste večeras izabrali mene kao gosta. Ne, to, dobrodošao ti meni, ovako, ajde. Živjeli, uzdravlje. Živjeli. To je Ja moram da pomenem, sad ti se nećeš ljutiti, da sam nas upoznali na fakultetu. Da, da. Ja sam bio demonstrator. Na mehanici fluida. Na mehanici fluida tvojoj generaciji. I ono što je jako zanimljivo, evo sad smo to pomenuli, ja sam stvarno stekao takav utisak, a ti ćeš mi reći, evo ti mnogo bolje znaš, ali stekao sam utisak da ste stvarno bili jako, jako dobra generacija. I to mogu da kažem prvo na fakultetu, a onda i sada kroz posao, da kažem, i u praksi, jer evo da pomenemo samo Nikolu Tošića i Mladenu Luković, koja nije bila još gost, ali Bože zdravlja, bit će tu još sigurno, oni su iz tvoje generacije. Jeste, čuvena generacija 06. Da. Zanimljivo, to je lepo, i što je zanimljivo, čini mi se da ste se i družili. Tako, nekako, ja bar imam osjećaj, tako smo vas zapamtili. Pa ja smatram da je naš najveći uspeh kao te neke ekipe sa generacije, što je nas dvadesetak spremalo sve ispite zajedno. I bukvalno je to bilo, odemo gore na arhitekturu, uvijek su imali najlepše učionice i najveće sa ogromnim stolovima, sednemo tamo i bukvalno su isto vreme rešavamo zadatke, spremamo ispite. I to je bila trka ko će prvi da završi. I sada neko završi, kaže gotov i onda upoređujemo rezultate. I sada ako jedan samo odstupa od onoga što smo svi dobili, svi tražimo grešku, jer sad ne znaš da li je greška kod njega ili kod nas svih. I dešavalo se jedno i drugo. I tako bukvalno, pa od treće godine kad su krenuli oni ozbiljni predmeti, to je malo ozbiljni i teži, krenuli smo da svi zajedno spremamo i Nikola i Mladena i tu su Jelena i moja supruga Ceca i još puno drugih kolega koji su spremali te ispite. Ti si prvo ovom pričom, a drugo i ovim što si sad rekao, što si rekao supruga, pravi primer, da kažem onoga što je i Nenad Fritz pričao kad je bio,
da kroz svo to druženje na građevini posle izađu i pa jeste, jeste. Brakovi i kumstva i prijateljstva. Pa sa građanskog fakulteta imam i suprugu i kuma. Naravno. Tako da tako i biva, eto mi smo isti smer, tako da supruga je sa građanskog konstruktivnog smera, a kum sa hidrosmera. Aha. Pa dobro, to je ali to je činjenica upravo zbog tih i elaborata i zajedničkog rada i svega ostalog, to je. Ali to je bila prednost zato što dok smo se zabavljali na fakultetu smo dosta vremena provodili zajedno učeći i onda bilo je tu razumevanje, nema zašto nemaš vreme za neko druženje posle šetnje i to, nego bili smo zajedno na fakultetu i to je to. Da, to kvalitetno je, provedeno vreme. To je možda drugi par rukava, odnosno drugi razlog što ima toliko veze, jer kaže, ne možda rađeš vezu negde drugde van fakulteta, nema kada se viđate. Pa da je bilo koji drugi fakultet u pitanju, ta veza bi bila osuđena na propust. Da. Ima smisla. Jeste. Ništa, reci ti meni, ja sam manje više ovo osmislio, da mi proći ćemo prvo kroz, da kažem, firme i objekte koje si radio, onako, da kažem uopšteno i ukratko, a onda ćemo se malo vratiti na neke one bitne i ajde da kažem velike i važne stvari koje si radio. Ja bih prvo te pitam zašto si ti opredelio za građevinu? Odakle ti ideja, da kažem, za studiranje građevine? Ja, tako reći, od kad znam za sebe, sam znao da ću se bavim ovim poslom. Moj otac je građevinski inženjer i sigurno on mi je i ulio tu ljubav o građevinarstvu. Ujak mi je građevinski inženjer, jedan deda je mašinski inženjer, drugi je elektroinženjer, stric građevinski inženjer i tako, da kažem, jedna inženjerska porodica, možda je bilo samo pitanje koji ću inženjer da budem. Ali građevina je bila sigurno od prvog dana neka ljubav i kod dete sam odlazio na gradilište kod oca, nekad provodio i ceo dan, sećam se jednom vrtićem što nije radio i tata me poveo na gradilište, on je na Gundulićevom vencu tada radio neki objekat stambeni i tu sam bio i to mi je bilo baš veliki utisak. Tako da onda sam krajem osnovne, početkom srednje imao kratku ekskurziju, odnosno želeo da upišem medicinu, vidio sam sebe kao plastičnog hirurga. Aha. Čak sam i krenuo da razmišljam i da se spremam za medicinski fakultet i onda sam rekao sebi da bi mi neostvarena ljubav ostala građevina i uvijek ću se pitati kako je to biti građevinski inženjer, rekao, ma ne, idemo građevina i nisam se pokajao zaista. Ta plastična hirurgija, mora da si gledao onu seriju, kako se zvaš? ER. Pa da, sa Josh Clooneyem bila neka. Jeste, bila je ona malo ekstremnija, ona, ali mogu sjetiti sad kat ili tako. A, režim. Da, pa dobro. Ali ona je malo kasnije, mislim, došla. E, pa dobro. Znam da smo to malo svi gledali, da je ona bila ovako. Dobro, reci mi, pošto je pomenuo gradilište i sve, ajde sad malo preskočio, pa to da te pitam, jesi i sa samim upisivanjem fakulteta i sve već upisao sa idejom da se baviš izvođenjem radova, da budeš na gradilištu, ili si to negde kasnije dobio želju, ili je to bio neki splet okolnosti? Pa moram da budem iskren, ja se sad bavim izvođenjem, ali moram biti iskren da sam sebe uvijek vidio kao projektant. I nekako i kroz studije sam, da kažem, imam utisak da te fakultet i vaspita u tom smeru da je projektovanje prava stvar i da svi dobri đaci idu u projektante, a loši đaci u izvođenje, ali eto, sticajem okolnosti, mene roda odnela na gradilište i moj prvi posao je na gradilištu. Tada sam bio stipendista firme Neymar V. I svoju profesionalnu karijeru sam započeo u toj firmi na gradilištu Stepa Stepanović, koji u tom trenutku možda bilo i najveće gradilište u Srbiji. 45 objekata se gradilo u isto vreme, mi smo izvodili jedan objekat, gde sam na moju sreću došao na sam početak, bukvalno od zemljenih radova. I ja sam prve dve, možda i tri godine bio očajan što sam na gradilištu.
sve moje kolege koje smo pomenuli na početku su otišle ili projektne biroje ili fakultet, bili asistenti, upisali doktorske studije, ja na gradilištu. I rekao, čoveče, nisam ni znao šta to stvari znači biti na gradilištu. Čak i nisam bio siguran ni da li sam znao da rad na gradilištu podrazumeva, to jest ne gradilište, nego biti izvođač radova. Znao sam da imaš izvođač i projektant. Izvođač da podrazumeva da si ceo dan na gradilištu. Ja dolazim na Stepo Stepanović, to je bio oktobar mesec, ubrzo je došla zima i taj februar je bio nešto rekordno hladan, to baš pamtim, sneg do kolena. Naša zgrada, ko za inat, onako na sred onog naselja, nije bilo blizu ulice. I to je bila katastrofa doći dotle. Prvo, tri prevoza sam menjao, gradilište radi od 7 ujutru, to je onako novo nešto za mene, či ustaješ, tako reći, pre 6 da bi došao 7, radiš do 5, vikendi su radni i jednostavno onako dosta surovo okruženje. Međutim, posle te 2-3 godine ja polako počinjem da prihvatam to gradilište. Mislim, od prvog dana sam se posvetio tome, ali sam u dubini duše želeo da se bavim i projektovanjem. Kad god se pružala prilika da firmi nešto treba se isprojektuje, nešto mimo, ja sam uvijek dizao dva prsta. I pružila se ta prilika na sledećem projektu, radio sam objekat Japanska ambasada u Beogradu, gde smo na gradilištu radili razradu projektne dokumentacije, pošto je objekat, stigli su projekti bukvalno na japanskom, gde je sve drugačije i sam prikaz i detalje i toga, i oni nemaju klasične crteže kao kod nas da je nacrtana cela armatura, nego samo prikažu detalje i onda u Japanu se to na licu mesta seče, savija armatura, kod nas uglavnom ne, nego se to poruči napred, tako da smo taj projekat za izvođenje radili mi na gradilištu i ja da kažem da sam sticajem okolnosti imao priliku da i vodim tu neku ekipu. I to je sad bilo paralelno i da kažem razrada i implementacija sa radnicima i tako dalje. Ajde, izvini sad što ja prekidam, da te vratim samo malko unazad za ovo što si pričao za Stepu, koliko je jel imaš, rekao si, ajde malo šta su mane, mislim, tog rada na otvorenom, da kažem i to, šta si ti doživljavao tamo kao neke možda prednosti, šta te najviše vuklo te 2-3 godine što ti je trebalo, sigurno te nešto vuklo da se uključiš i što te na kraju i da kažem, zaljubilo u to, mislim. Šta su te pozitivne stvari za tebe? Dobro, gradilište ima, da kažem, mane su, ako može tako da se kaže, je to što je onako jedno surovo okruženje. Prvo, mislim, radno vreme je surovo, od 7 ujutru, pogotovo zimi, dolaziš po mraku, vraćaš se po mraku. Ali prednosti su to što je tvoj dan skroz drugačiji izgleda. Ne sediš za kompjuterom, dosta se krećeš, jako puno ljudi upoznaješ. Tada sam, da kažem, jako mlad, imao priliku da idem na sastanke sa investitorima, tada je investitor bio Građevinska direkcija Srbije, znači da kažem da sam sedeo na sastanku sa tim direktorima, meni je to bilo velika čast i prilika da dosta toga učim. Imao sam dobro okruženje i da kažem, kolege koji su delili neko iskustvo sa mnom i znanje, i pružala mi se prilika da dosta mlad ulazim u taj neki drugi svet koji nije samo građevina. Odnose se na neke izradu mesečnih situacija, pa malo ugovor i tako dalje. I to su sad te neke finese koje ne učiš na fakultetu. I ako imaš afinitet i želju da učiš nešto drugo, to je dobro. Tad se pravi razlika između klasičnog građevinskog inženjera koji gleda samo betone, armaturu i konstrukciju i nekoga ko se bavi tim nekim drugim stvarima, to je uvod u taj neki menadžerski posao kojim se i danas na kraju najviše bavi. Pa to je, sad to kako si rekao, očigledno je da si bio sklon tome, zato bio si možda u svojoj glavi
nezadovoljan i, kako ti kažeš, očajan što si došao na gradilište, ali stvari koje si ti naveo ovde kao prednosti, mislim da su to bukvalno iste stvari koje bi neko ko se nije latio toga naveo kao mane. Znači upravo ceo dan si napolju, moraš da razgovaraš sa ljudima, moraš da sastančiš, moraš da to su upravo, da se baviš papirologijom. Siguran sam da ljudi koji su kojima to ne leži, to su upravo razlozi da opet s druge strane kažeš ja ovo neću. Pa evo, znači moja supruga je u projektnom birovu, i ona stalno kaže ja od 10 sati nisam ustala, leđa me bole. Blago tebi, kaže ti samo zuviš po gradilištu. E sad to je taj drugi deo. Ali definitivno sada posle skoro 13 godina kako radim, mislim da se nikada ne bi menjao i nikada ne bi promenio nešto na svom putu. Mislim da kao izvođač sam stekao jednu veliku širinu u smislu sagledavanja celog projekta, da nije projekat samo projektovanje, nego nekada je veći posao doći do lokacije, pripremiti to, i krenuti, nego na kraju realizovati u smislu izgradnje objekta. Samo objekta, da. Tako da mislim da je izvođački posao izvođača ekstremno odgovoran i možda i u neku ruku teži. Jer naš posao izvođača radova se svodi, po mom skromnom mišljenju, na 70%, možda i 80% rad sa ljudima, a 20% struka. Odnosno, struka je 100%, moraš da poznaješ struku, ali je ona ništa ako ne umeš da nađeš zajednički jezik sa ostalim saradnicima na projektu i da implementiraš to, iako si na nekoj vodećoj funkciji, da budeš lider koji može da organizuje tim. Ja se slažem, što kaže, ja sam ceo život u projektovanju, ali slažem se apsolutno, zato što normalno, ako uzmemo samo onog odgovornog projektanta i odgovornog izvođača radova, znači u smislu odgovornog, ne odgovornog sa potpisom, ne mislim na to, nego neko ko se odgovorno bavi svojim poslom, znači da ne pričam, on je stvarno, siguran sam ti mnogo više možda i nego ja, ali nagledao sam se ja projekata koji nemaju veze, mislim, nisam čin. I onda ako dođe takav projekat do nekog ko se ozbiljno bavi svojim poslom u onom izvođačkom delu, to je onda muka na kvadrat. S druge strane, ako takav projekat dođe do nekog ko se ofrelje bavi svojim poslom izvođačkim, onda će da nastane katastrofa na gradilištu. Mislim, to je naš. A opet, ako projektant nešto i pogreši ili možda i ne zna, ili ne znam, mlad je pa nema iskustva na gradilištu, uvek izvođač to može ili da ispravi sam, ono što si rekao sad, ako zna i struku i sve, ili u najmanju ruku može da vrati nazad projektantu pa kaže ajde molim te mi detaljiši i ne znam šta, ali to je sad stvar samo ovoga da se time baviš odgovorno. Da jeste, ja sam, da kažem, svoju prednost video u tome, bio sam relativno dobar student i projektovanje me uvek zanimalo i da kažem da sam se trudio da negujem to paralelno sa izvođenjem. Kad stigne projekat, umeo sam da prepoznam, neki delovi projekta budu onako možda samo za sumnjevi u smislu da se bar postavi pitanje da li je ovo okej. I dešavalo se zaista da kolege naprave propust ili ne bude poslednja verzija crteža i tako dalje, i mi kao odgovorni izvođači radova i kao potpisnici i kao učesnici na projektu smo dužni da sve što vidimo signaliziramo i da skrenemo pažnju. Tako da u krajnju ruku izvođači i potpišu saglasnost sa projektnom dokumentacijom po kojoj izvode. Pa da, i razlika između izvođenja, to mi je kum moj mi je to tako definisao kad sam ja nešto pitao, a on kaže drastična ti je razlika, kaže, da li si izvođač na objektu koji ima dobar projekat ili koji nema dobar projekat, jer je on imao
iskustva i sa jednim i sa drugim i kaže ti ako dobiješ projekat koji je šturo urađen i koji nemaš, pa ti kaže onda treba da radiš i projektovanje i izvođenje istovremeno. To je više poruka za naručioce posla da zarada se pravi olovkom, a ne kasnije na gradilištu. Odnosno, dobar projekat koji se u prvom koraku plati malo više nego očekivano, može da zaradi mnogo više para nego što bi mi na gradilištu sada nekom materializacijom ili tako dalje. Tako da sve što se dobro ne isprojektuje kasnije može višestruko da se naplati kroz izvođenje i kroz propust, grešku ili u bilo kom drugom smislu. Tako da isto je bitno da ljudi na gradilištu ne očekuju da je sve idealno. Pogotovo kad su u pitanju sinhronizacija struka. Otac me uvek učio kao mladog inženjera da to što sam završio građevinski fakultet nije dovoljno i da moram da gledam i mašinski i elektroprojekat i da ih preklapam, da tražim da li su svi prodori ostavljeni, nisu. Kaže uvek Mihajlo, moraš da osnovno znaš i o mašinskom i elektro i vodovodu i kanalizaciji. Sutra kad budeš vodio projekat, da znaš šta trebaš da dobiješ kao rezultat. Ne možeš da znaš naravno kao mašinski inženjer, ali moraš osnovno da znaš. I to je nešto što je bitno da svaki izvođač shvati i da krene u tom smislu. Slažem se. Drago mi je što si malo skrenuo pažnju na ove neke stvari vezane za projektovanje, jer bi možda bilo glupo da ja kao neko ko je u projektovanju kažem da je projekat toliko bitan, pa mi je drago što si ti sa druge strane skrenuo pažnju na to. Ajde reci mi sad. To je prvo poluvreme. Da, ali je upravo ovo što si rekao, činjenica, ono drugo se vidi, ono drugo je za jednog investitora mnogo je veća investicija izvesti kao radove na gradilištu nego sam projekat. A opet s druge strane, svi gledaju na tom projektu da uštede što više, iako je to, ne znam, 1-2% od investicije cele, a opet gledaju ako mogu malo da učare ovde, a zapravo to može da im donese, kako si sam rekao, mnogo veću zaradu kasnije. Za neke je to, vi samo nešto crtate na kompjuteru. Da. Tako da, mislim, sve je bitno, zaista, sve kolege rade i jedan objekat koji god da je zgrada, most, rezervor, šta god, radi tim ljudi. Tako da, ne može se niko izdvojiti kao da je najbitniji. Da. Može investitor. Investitor je najbitniji. Bez njega, tako. Bez njega nema ništa. Reci mi sad ćemo samo da te pitam, ovde za malo smo preskočili pa se vratimo na japansku ambasadu. To je onako, rekao bih da je iz više razloga, bar meni onako bilo kad sam video da si to radio, zanimljiv objekat. Prvo što investitori su Japanci, a evo čuo sam u jednoj od epizoda, ja stari kolega Pandrc, on je pričao o tome da je radio sa Japancima u Republici Srpskoj. Aha. I da su specifični kao investitori sa zahtevima, sa kontrolama, sa bezbednošću na radu. A s druge strane je opet takav objekat, da kažem, u pitanju. Znači, u pitanju je objekat za njih, da tako kažem, znači ambasada njihova. Tako da, kako je tebi bilo tad, kakva su ti iskustva tamo, ima neke zanimljivosti? Ja se nekad šalim, mislim da mogu da napišem knjigu o Japancima, zašto, pa 2,5 godine smo proveli zajedno, što na projektu, što ovako privatno družeći se, da kažem da su bili pozvani na našoj svadbi, da dođu. Ostali smo i dan danas u kontaktu, u tom trenutku jedna prekretnica za mene, zašto objekat prvo je diplomatski i od značaja za Republiku i onda je kao takav imao totalno drugi status. Od početka, znači bezbednosne mere su skroz drugačije, kontrola pristupa, bilo je profesionalno obezbeđenje i tu prvi put se susrećem sa nekim drugačijim projektom. U smislu, eto, pomenuo sam i dokumentaciju koju smo dobili, njima je projekat kao knjiga ukoričena i
okrećeš i sad to nije strano, jer se čuo sam da se i na Bliskom istoku tako radi. Mm-hmm. Ali za mene je to u Srbiji u tom trenutku bilo skroz novo nešto. Procedure su bile, tu je bio, da kažem, osnova ugovora je bila FIDIC, pa je malo promenjen. Tako da prvi put se susrećem sa nekim tada klejmovima, sa mitalima, transmitalima, što je danas svakodnevnica, jer puno ima investitora iz inostranstva koji zahtevaju takvu vrstu ugovora i vođenja projekta, ali tada je to bilo novo. Tako da kao mladi inženjer imam priliku da se susretnem s tim i da naučim sve te procedure. To je bila 2013. godina, tako da u tom smislu je baš bilo bitno. A što se tiče samih Japanaca koje smo pomenuli, mislim, tu ima mnogo anegdota, ali kao posebna je da smo morali da radimo gimnastiku na gradilištu svako jutro, jer oni počinju dan sa gimnastikom. I pustali su nam filmove, neke snimke, i u tržnom centru oni rade pred početak radnog vremena. Radio Taiso se zove, ako se ne varam. I to traje par minuta, Japanac se popne, napravili smo neku binu i pusti na kasetofonu kao tu pesmicu koja ide, i sad svi radnici se okupi, ne znam, 150 radnik, i radi gimnastiku i koreografiju, i kista Japanac vodi, i sad mi radimo gimnastiku i završi se to, aplauz, i Japanac kaže: radimo bezbedno! I sad svi radnici: hoćemo! I to je bilo prvo onako, opirali su se kao: nećemo, sramote i tako dalje. Na kraju se to završilo da niko neće da propusti, to je gimnastika fenomenalna, ljudi nas snimali sa zgrade, dobro, nisam na YouTube-u izašao, tad sam gledao da kasnim na posao. Tako da je to sa Japancima, oni su totalno drugačiji od nas. Njihov pristup poslu je skroz drugačiji. Recimo, na samom početku još nismo ušli u posjed placa, pošto je posjed držala ambasada. Mm-hmm. Sada stajala je stara ograda i ona trebala se skine, i sada naš geometar je došao i obeležio. I došao je njihov geometar, obeleži, i sad to je bila razlika, ne znam, par milimetara u tačkama obeležavanja placa, i oni su od toga napravili ogroman problem, gde smo mi, to je geometri, objasnili da je na nivou greške, zato što, ne znam, bila je gradska mreža i republička, i sad različiti koordinatne sisteme su koristili, odnosno početnu tačku, i njima nije bilo jasno kako to može se desi, ili je tačka ovde ili ovde. Mislim, kad pričamo o milimetrima, obeležavanju placa gde ide neka ograda, je za nas možda i nebitno, za njih je to bilo jako bitno, i nedelju dana smo se bavili samo tom temom. Sad, u tom smislu gledaš, ovaj čovjek nije normalan. Mislim, da, realno je tako. Onda kroz vreme smo shvatili da su oni ekstremno precizni i da traže neverovatnu preciznost. Projekti su milimetrima bili i nisu dozvoljavali našim tesarima da koriste metar koji nije sertifikovan da ima standard pozadi da je pravi metar. I sada razvuče svoj metar i njegov, i razlika je u milimetru ili dva, i kaže: vidiš da tvoj metar nije metar. I to su bacali, morali su da se koriste, što nije uobičajeno, mislim, ne da. Kažem da nisu pravi, jesu. Tako da sam dosta u tom smislu naučio od njih. Dobri su oni naši metri, oni što možeš da kupiš sad na pijaci, da kažem, pa što onaj metalčić na kraju, samo on radi jedno 5 mm tamo. 2 mm ide, i to mi i dan danas nije jasno. Da. I na skupom i na jeftinom metru je to. Zašto, ne znam, da li da kada ga zaglaviš pa povučeš, da možda ga odglaviš, a da ne odeš do početka, ne znam. To sam se uvijek pitao zašto je tako. Ali tako da su interesantni. Svakog petka ili subote, već sam i zaboravio, smo svi morali da čistimo oko gradilišta, rukavice, kesa, i ideš, skupljaš đubre da bi ostavili dobar utisak kod komšija. To je sad slično
ovome što je na fudbalskom prvenstvu na stadionu su neki Japanci skupljali đubre na tribinama. I to je sad ceo svet video. Meni to nije bilo čudno, zato što prosto sam video kakvi su i zaista su takvi. Njima je to sve ekstremno bitno i jednostavno ako je rečeno da je ovako, mora da bude tako. Sad druga stvar, njihova ekstremno poštuju autoritet. Oni koje najviši, bar je tako kod nas bilo, na funkciji, nije i neko ko ima najveći autoritet. Konkretno, tada project manager imao, ja mislim, 45 godina, a glavni MEP, MEP inženjer, pošto kod njih je to objedinjeno, instalacije sve. Sve instalacije vodio jedan inženjer, on je bio skoro pred penzijom. I sada u Japanu uglavnom pretežno ostaju celu profesionalnu karijeru u jednoj firmi, ne menjaju. I oni koji je stariji, on je i duže u firmi, ima veću reputaciju. I taj stari inženjer je jednom nešto vikao, grdio. I sada mi smo svi znali da on nije u pravu, ali ovaj project manager je samo spustio glavu i ništa nije rekao. Prosto to je kod njih skroz drugačije, kod nas možda i nije, mislim, ne da možda, nego nije baš tako. Ali eto, ja opet kažem, gde je Japan, gde smo mi, neko negde greši. Da, to je stvar poštovanja, da kažem, neka kulture poštovanja. I meni sad, skoro sam slušao u podcastu nekom, mislim, fudbalera, nekom, evo sad da ne lupim ko je, nije ni bitno, igrao je u Japanu i onda on pričao kako je došao na bazen, gradski bazen da se kupa i sad je on tu prepričavao celu anegdotu, ali poenta je bila da njega nisu pustili zato što ima tetovažu. I rekli su ne može po zakonu, kaže na javnom bazenu, na javnom kupalištu ne može ko ima tetovažu. I sad njemu je to bilo ono, katastrofa i smešno i meni je, da kažem na prvu, bilo kao, znaš, zato što je sad stvarno to negde... E sad ako se vratimo na ovo što ti kažeš, neko greši, gde je Japan, gde smo mi, naravno ne može, to je ono stalno, kad kažeš ko je tu lud, ko je normalan, za njih smo mi verovatno idioti, oni su za nas idioti, mislim karikiram, ne bukvalno idioti, ali kao daš, kako možeš tako da živiš i ne znam ovo ono, samo sam hteo i komentar vezan za smeće. Da, oni bacaju smeće tu na stadionu i ovde i čiste. U Japanu verovatno to ne moraju da rade jer niko ne baca to smeće na sve strane. U Japanu na stadionu ne mora niko da čisti za njima jer su svako svoje smeće poneli. E to bi trebalo da je normalno. I sad ti kad vidiš njih da oni čiste stadion u Dubaju ili gde su već čistili, gde je bilo, bilo u Saudijskoj Arabiji, gde je bilo, ti sad kažeš, ne, sad oni kao čiste. Pa čiste, zato što si ti nevaspitan i nekulturan, pa si bacio. Inače, jeste, ti poneo jeste svoju flašicu, oni ne bi imali šta čiste. Kod njih je, recimo, da kažem, nije zabranjeno, ali će te svi čudno gledati ako se poljubiš sa devojkom na ulici. I sada, jedan Japanac je sa suprugom bio ovde i kao, kaže njoj, mi smemo ovde se poljubimo, kao, slobodni smo, znaš. I to im je bilo wow, to je bila jedna od prednosti za našu zemlju. Ali sad moram da kažem i drugu stranu, da kada su trebali da napuste Srbiju, ja mislim da su ih puškom terali. Ovaj project manager je čak ubeđivao svoju ćerku da upiše fakultet u Srbiji, da bi on imao razlog da dolazi često u Srbiju da obiđe dete svoje. Oni su bili prezadovoljni, došli su puni predrasuda, to su ljudi koji su radili po celom svetu i sada jedna ekipa inženjera je bila iz Pakistana. I mi smo na početku projekta bili u nekom objektu pored, to je Ikarusova zgrada, firma je tada imala plac, kasnije smo izgradili tu zgradu, ali u toj prostoriji te stare firme smo imali privremene kancelarije dok nismo dobili dozvolu da uđemo na gradilište. I tu smo sedeli, ne znam, 20-ak
30 dana i ovaj, Japanci pitaju mene kako je u Srbiji, je bezbedno? Ja kažem, jeste, jedno od najbezbednijih zemalja, zaista ono, slobodno može se krećeš, da. Da, ovaj, kaže, nema terorista? Ja rekom, ma nema, kakvi teroristi? Kaže, dobro. I ja mislim, ako ne taj dan sutradan, se dešava da puca staklo, prozor iza mojih leđa, srča mi, oj, staklo mi pada na tastaturu, ja sada, ona priča diplomatski objekat, ovo, neko, ko zna šta se dešava, i svi pod sto. Japanac samo ovako izbaci oko telefon i oko snima i kaže, teroristo! I samo snima. I tačno viš, tako oni imaju neke, ovaj, kako se zove, pušti neke glasove čudne ovaj, kada pričaju. I ja sam rekao, pričam ljudima, nema terorista, šta je bilo, klinci, ta zgrada je bila napuštena godinama, videli neku unutra kamen, ovaj, bacili i ovaj, gađali nas. Pojurili ih obezbeđenje i to posle su videli da nije, ali došli su puni predrasuda. Završavaju projekat, presrećeni, znači prvo su u jednoj pristojnoj i lepoj zemlji gde ovaj, vremenski uslovi su odlični. Ovaj, na svega su sat vremena ili dva sata od evropskih metropola, neretko su vikendom odlazili petak, odu do Pariza, Barcelone, ovaj, Beča, vrate se u nedelju, kad su im dolazili konsultanti, dolazili su na ovaj, svaka tri meseca, ovaj, iz Japana, obavezno su išli ovaj, na proputovanje, tako da Srbija i za njih je bila ekstremno jeftina za život i imali su jedan mnogo viši ovaj, kvalitet života od života u Japanu i nijedan Japanac nije želeo da se vrati. Ja mislim da je to ovaj, generalno pravilo, tako kažem, nema veze, ti si navikao tamo negde, isto koji ovde, ti si navikao ovde na ovaj život, a onda odeš u Japan. I to ti je sad drastična razlika. I onda ili dža ili bu, ili kažeš ovo ovde je katastrofa i vratiš se, ili kažeš ovo je to. Jer no. ono što je slično, sad evropske zemlje su sve manje više sličan neki stil života, da kažem, ne računajući ajde ove severnjake, možda gore, tamo je drugačije, ali sad sve ovo, ok, ne pričamo o standardu života, platama i ostalo, to je druga stvar, ali sad neki stil života, sve to negde manje više, to što ti kažeš, otvoreno, mislim, sve to. Do sada. Pa ne, nešto, nego... Pa ne, mislim, baš ne bih ja rekao, u osam budu prazne ulice, kod nas su pune. E, pa to, tamo, da. A ovo ti kaže sad posebno, kad ti to je sad specifično, kad dođeš ovde ili možda Italija, Španija, da kažemo, neka južni deo... Ovaj, e, tu je drugačije. Evrope, tu je malo drugačije, a posebno je drugačije kad dođeš iz Japana. Ma da. Mislim, to je onda onako, i verujem, a posebno još na sve to, verovatno, kad odaš ove predrasude o kojima si pričao. Jeste, istina. Jer to je činjenica, mislim, svi o Srbiji predrasude, kako su pričali i oni, ne znam, i sportisti i ovi, oni kaže, očekivali smo na ulici ono, ljude s puškama. Kao da to što je, ne, ono, prvo što su mi pitali da li ima terorista ovde, mislim. Ko zna kako pričaju našoj zemlji u inostranstvu, ovaj, očigledno nije baš bajno, ali mi se svi trudimo da se popravi ta slika i nadamo se će se promeni. Znaš kako to, naravno. Verujem da se i promenilo u odnosu na to što je bilo tada, mislim, tada još su ovi ratovi, da kažem, bili sveži, ovaj, tako da, mislim, nije to ni nerazumljivo, aj, tako da kažem. Tako da... Ali oni su totalno drugačiji. Odmah pored je bila kineska ambasada koja je bombardovana i ovaj, Kinezi su dolazili, ovaj, skoro svaki dan je neko dolazi od Kineza da položi venac tamo na spomenik. Aha. Često su dolazili autobusi iz Hrvatske, ovaj, kad Kinezi budu na proputovanju, ja ne znam da li im je to ekskurzija, dođu, islikaju tu ploču i idu dalje. Aha. Neverovatno, ja sam to prvi put video. I jednom je dolazio kineski, viši, ovaj, možda premijer ili tako neko, ajde da ne pogrešim, kad se je otvarao Pupinov most. I ovaj, Japanci su tada tražili da se spusti zastava ovaj, na ambasadi, ovaj, da ne provociraju delegaciju iz Kine. Mislim, oni neverovatno vode računa da, jer oni nisu baš onako u ljubavi i onda da ne ostave ovaj,
uvek gledaju da, da ovaj, ne provociraju. Isto je tako bilo ovaj, na početku, naša firma je tada imala jedan lep običaj kad je bitni projekat u pitanju, ovaj, dovedemo studente sa arhitektonskog fakulteta i oni imaju neki predmet, ja ne znam tačno koji, i oni nam oslikaju gradilišnu ogradu. Prvo to bude onako i medijski ispraćeno, pa bude i lepa reklama, drugo ovaj, njima to bude i završni, završna ocena na tom predmetu, i treće, ovaj, sačuvaš ogradu od grafita i žvrljanja. Mm-hmm. To posle niko ne žvrlja. I sad bio je motiv, naravno, srpsko-japansko prijateljstvo i ovaj, svaki crtež su dali na odobrenje, Japanci su odobrili. Sada, ne znam, to sam baš zapamtio, neko sunce bilo u pitanju. Sada, meni, tebi to sunce, sunce i vjerojatno isto, a ovaj rekao ne. Ovo sunce je izlažeće sunce koje za Koreju znači Japan, mi to nećemo, skidaj. I sad ova devojka kao, ja, ali ja sam to smislila, nemam drugu temu, kao smisli drugu, nacrti nešto drugo ili promeni, ovako sunce ne može, to je asocijacija na neki valjda japansko-korejski rat, kako sam razumeo. Ja iskreno nisam, nećemo ti ja što kažu ulaziti u te teme, ovaj, ali ja iskreno nisam ni znao ovaj, do relativno skoro, eto, ovaj, shame on me, što bi rekli, za taj neki ovaj, netrpeljivost između Kineza i Japanaca, tu neku političku, da tako kažem, ne između ljudi ovako, ali to zbog nekih ovaj, ratova i svega. Mislim. Tako da, ovaj, ali dobro, to mislim da čak ima i neki podcast vezan za to, sigurno, gde se o tome pričalo. Tako da, ništa, reci ti meni ovako sad, još tu u Neymaru, si radio i ovaj stambeni objekat, ili tako, u Zemonu. Jeste, to je rađeno tu. Radio Dakić u Zemonu. Da, i ako sam dobro ispratio, to je ovaj, od prednapravljenog betona. Nije, monolitna ovaj, konstrukcija. Kasnije su došli prednapravljenog betona, sljedeći projekat. Dobro. Ovaj, jel imaš tu... Pa to da... je, to, ja sam, dok sam bio na japanskoj ambasadi, izvadio i licencu. Mm-hmm. Ovaj, to nisam mogao da dočekam. Ovaj, čim sam mogao da polažem stručni ispit, tad je mogao posle dve godine, ovaj, odmah sam ga položio, a onda sam čekao još godinu dana da steknem uslov za licencu. Mm-hmm. Izvadio sam i eto, imao sam ovaj, čast i sreću da ovaj, sledeći objekat vodim kao odgovorni izvođač radova. Mm-hmm. Tako da je taj stambeni kompleks moj prvi objekat gde sam se ja upisao ovaj, kao odgovorni izvođač radova. Dobro. Je li imaš ovaj, za to nešto što kaže baš onako, ovaj, ajde, zanimljivo? Pa, ili... zanimljivo to da ovaj, sve što si radio postaje, dobija neku drugu dimenziju. Ovaj, dolazio sam u 2 ujutro da proveravam da mi susedni objekat da se ne sruši u jamu, jer odjednom si ti odgovoran. To je sad taj moment da misliš da si radio sve i svašta, ali onog trenutka kad ti treba nešto potpišeš i da garantuješ, to je totalno druga dimenzija. Evo ja ti kažem, ovaj, ajde da ti dam pohvalu, da kažem na tome, pošto sam čuo par puta od ljudi koji su bili u fazonu, ovaj, kakva licenca, ne uzimam licencu dok me niko ne primora, neću potpisujem ništa. To, plata ostane ista, to si govore, ista ti plata, samo imaš odgovornost, ne treba ti to. Da. Ne, ja sam, ovaj, prosto sam se školovao, da bi imao i ako ne želim licencu, onda mislim da sam promašio fakultet. Mm-hmm. Ovaj, tako da ovaj, to mi je bila velika želja i ovaj, izvadio sam licencu, taj objekat vodio i tad prvi put se susrećem sa tom vrstom odgovornošću i ovaj, totalno je neka druga priča. Sve 3 puta više gledaš, kontrolišeš, proveravaš, iako si to sve radi, iako je to neka rutina, ovaj, to je nešto što svaki građanski inženjer ili kao projektant ili izvođač po meni treba da ovaj, osete i da dolazi ona prava stvar. Reci mi, posle toga si promenio firmu? Jeste, posle toga sam ovaj, prešao u firmu Gradina, iz Beograda isto, ovaj, i tu dolaze ti prednapregnuti betoni, ovaj, prvi projekat Retail ovaj, Capital Park u Rakovici. To je otvoreni tržni centar? Otvoreni tržni centar, ovaj, koji je totalno nešto sad drugo. Mm-hmm. Od svega onoga što sam radio, prefabrikovana je konstrukcija, prefabrikovani betoni, ogroman plac 60.000 kvadrata.
a konstrukcija 20.000, znači totalno nešto drugačije, ogromno veliko, gde se sada konstrukcija slaže kao Lego kockice, ovaj, to za par nedelja se sve složi. Ovaj, iako misliš da si sada dosta toga prošlo, shvatiš da je sve novo, vraća se na početak, svi detalji su drugačiji, fasada kod ovog i ovog objekta nije ista, drugačiji su detalji, drugačije se radi hidroizolacija i sve ostalo. Tako da je to neki novi moment gde ovaj, sam se upoznao sa prefabrikovanom konstrukcijom, koja kasnije postaje u mojoj karijeri bitna, ali u tom trenutku ovaj, kao još jedna stanica i škola za mene. O ovom sledećem ćemo pričati malo više, ali meni jedna zanimljiva stvar, kad sam ovo video, ovaj, rekao, moram da te pitam, mada to nema veze s tobom, ali zanimljivo mi je ovaj, na takvom objektu, koji je recimo, aj sad ja uzimam za primer Zemun Park, odnosno više nije Zemun Park, sad se zove... Možda Big ili... Fokus ili... Fokus, nije ni Fokus, tako nešto, nema pojma. Skoro su promenili ime, verovatno je neko ili kupio ili sponsor ili šta god. Ovaj, na tolikoj površini, prvo, na svim objektima su ravni krovovi. Ni na jednom nema nikakvih zelenih krova, nema ništa, znači ravni krovovi, obični. Drugo, ogroman parking, asfaltni. I sad tu okolo ima nekih zelenih površina i okej. Okay. Kako je moguće da dozvoliš da se na takvom jednom objektu desi poplava? Zašto nije, mislim sad opet kažem, nije pitanje, više je konstatacija, nije pitanje za tebe, nema veze s tobom, ali pošto je sličan, vrlo sličan objekat i taj u Rakovici, kad sam, što kažem, upoređivo i sve kad sam pričao, rekao, kako niko o tome ne vodi računa, konkretno u Zemun Parku, sad ova poslednja, okej, okay, velika kiša, poplava u celom gradu, sve, ali taj objekat je po svemu onako idealan da ga ti napraviš nekako da, da li sa retenzijom ispod, da li sa zelenim, uopšte nebitno, neću sad da ulazim, ali ne sme na takvom objektu, na tolikoj površini da se desi da, da tamo konkretno lokal, jedan kafić i ne znam šta bude toliko poplavljen da je sve uništeno unutra od, od vode. To je, mislim, to je sad pitanje da li je ovaj do, do ovaj projekta, da tako kažemo, odnosno ovaj, ili je do, do ovaj ulične kanalizacije koja nije mogla da primi tu vodu. Do ulične kanalizacije je sigurno, ali da si uslovima, imao sam sad, imao sam priliku da, da učestvujem na projektu gde je konkretno Novi Sad u pitanju, nije bitan objekat, veliki, da, da. Je, veliki je kompleks, da kažem. Slična priča, evo, slično, veliki kompleks, ravno, mnogo betona i sve. Uslovima vodovoda je propisano da moraš da imaš retenziju, te i te zapremine koja će primi količinu vode i tek onda da ispustiš uličnu kanalizaciju. Upravo za slučaj ovaj dođe velika količina padavina, preopterećena je kanalizacija ulična, ali imaš retenziju. Ti ako na ovom objektu, na tolikoj površini imaš prostora za retenziju koliko hoćeš da napraviš, da sve, sve što padne, da upije odmah, a uličnu kanalizaciju stići će kasnije. Ja sad ne mogu da se setim da li smo Rakovici imali neku retenziju, bilo je davno, ovaj, ali sigurno znam, pored toga je prolazila ova Topčidarska reka, koja je plavila taj deo, inače, i ovaj, mi smo tu imali veliki izazov, mislim, opasnost je naravno od poplave i bila tamo, pa se ceo teren dizao proseku oko metar i po. Ovaj, a opet je bilo izazovno što kad smo radili temelje za, za čašice, za, za prefabrikovane stubove, oni su bili pod vodom. Aha. I onda smo ovaj, lokalno ispumpavali tu vodu, a ovaj, tada smo opet prvi put sam koristio prefabrikovane šipove. Radili prefabrikovane šipove koje smo ukucavali u tlo, da bi došli do čvršćeg nosećeg tla, ovaj, da bi savladali taj, da kažem, muljevit, odnosno loše tlo, koje je bilo sklono plavljenju i svemu. Ma dobro, mislim, to je ovaj, kako kažem, ovo što ja kažem, više moja, ovaj, aj kažem, negde moja, ma dobro, moja zanimacija, to kažem, moja negde tema. Jeste, ogromna je površina ovaj, i velike su... I uopšte ne kritikujem, da ne shvatiš ni ti, ni ti bilo ko drugi, dobro. Da kritikujem, a posebno ne
Rakovicu, za koju stvarno nemam pojma, mislim, samo kažem, dobar je, dobro je razmišljen, iskreno, ovaj, jer su ogromne površine. Nije to čak ni do projektanta, možda nije čak, ja stvarno neću da mislim da je to ni do investitora. To je samo, evo, u ovom slučaju, pohvalno za javno vodoprivredno, odnosno kako se zove, javno preduzeće vodovod i kanalizacija iz Novog Sada, koja je to predvidela i stavila uslove. I tu nema dalje diskusije i priče, nema hoću, neću, ni za projektanta, ni za investitora, ni za izvođača. Pa. To je i vrlo lako rešenje. Pa, mislim, objektivno teško je da sada... To je skupo, nije sporo. Grad je porasto, puno se izgradilo, ne samo Beograd, i drugi gradovi, i velika investicija sada se menja kanalizacija svuda. Tako je. Ali skroz si u pravu i dobro razmišljaš, pogotovo kod retail parkova su ogromne površine i slivne ravni i... nešto što je išlo u zemlju, sad ide u kanalizaciju. I nije prirodno ovaj, tako. A tu je jednostavno napraviti. Sad ćemo, pređemo na ovaj drugi objekat. Tu ne možeš da napraviš tako nešto, nemaš gde. A ovde imaš gde. A tako je. Ajde sad da batalimo ovo. Ovaj, veliki objekat, kako si ti rekao, ovaj, koji je tebi puno značio, što je logično, ovaj, Ada Mall. Jeste. Ovaj, i specifičan, na specifičnom mestu. Po mnogo čemu je specifičan. Ovaj, tada radio sam Rakovicu i direktor me ovaj, zove i kaže da dođem kod njega i ja relativno sam skoro i počeo da radim i kaže Mihajlo, ugovorili smo, ovaj, to jest ugovaramo jedan veliki tržni centar. Ovaj, prvobitno je bila ideja da možda neko drugi vodi, ali donao sam odluku da ti vodiš taj objekat. Kaže, možda si premlad, tad sam 29 godina imao, ali kaže, tu smo svi mi da te podržimo i da ti pomognemo, ovaj, i mislim da imaš u sebi tu energiju i izgurat ćeš taj projekat. I eto, hvala mu na tome, ovaj, i siguran sam da je to možda i do sada kruna moje karijere i pitanje da li ću ikad raditi tako kompleksan, u inženjerskom smislu ovaj, kompleksan objekat. Krenuli smo, ovaj, znači Rakovica se još nije završila, paralelno sam bio odgovorni izvođač na oba objekta. Krenuli smo Adu. Ada je objekat od 100.000 kvadrata, koja je ovaj, s jedne strane 12, s druge strane 25 metara ukopana u zemlju, ali ne obično, nego u stenu. Aha. Ovaj, tamo smo imali 250.000 kubika iskopa, od toga 150.000 kubika stene. Minirali smo, kopali, ovaj, bilo je ovako veoma izazovno. Ovaj, kako izgleda to sve, sad ajde, pošto si baš pomenuo, to sam svakako teo te pitan, kako izgleda sve to, čak nisam znao za miniranje, kako izgleda to raditi na onakvoj lokaciji sa svom organizacijom i svim ostalim, da kažem, sa lokacijom koja je, ok, nije centar grada, ali je zaista centar nekog zbivanja na tom delu, mislim. Jeste, jeste. Pa mislim, Radnička ulica je i Paštrovićeva su jedna od najprometnijih ulica u Beogradu, zato što ovaj, to je veza tamo ka Obrenovcu i tom delu. Ovaj, pa i Banovo Brdo. Jeste, jeste. Ovaj, to je jedina, ovaj, da kažem, glavna saobraćajnica koja povezuje te delove grada. Zauzeće placa je bilo skoro 100%. Ovaj, objekat je bio ekstremno izazovan u smislu, ajde sada, ako kažemo gde će da stane autopumpa za, ovaj, kad pumpamo beton, da, bilo je izazovno, uvek smo uzimali zauzeće jedne ili bar deo sa, trake, saobraćajne trake. Ovaj, kranove smo, jedan kran je bio unutar objekta, ali ajde, to su sve neke stvari koje su se viđale. Ono što je bilo specifično, mi smo kao firma tad imali, da kažem, nešto što je ličilo na žuti fidik, gde smo ugovorili design and build. Radili smo preprojektovanje konstrukcije i izvorno rešenje je bilo ovaj, dijafragma sa kontraforima. Mi smo preprojektovali na šipove kao zaštitu jame i uporedo s tim smo ovaj, primenili tehnologiju top-down. I sada top down, dva različita top downa smo radili, jedan... Ja ću te zamolim da objasniš šta je za one koji nisu kolege. Pa top down je
izgradnja koja ne znači da krećeš od temeljne ploče na gore da gradiš, nego recimo u našem slučaju smo od ploče trećeg sprata krenuli da gradimo objekat i na gore i na dole. Konkretno u našem slučaju mi smo dole ka jezeru, da tako kažem, centralni deo smo kopali i gradili od temeljne ploče na gore, ali smo kao zaštitu jame, dodatnu potporu jami koja je bila od šipova, smo držali kao zemljane berme. I onda se objekat gradio od temeljne ploče na gore, dok nismo bili viši od bermi, i onda smo premostili nekim čeličnim nosačima taj raspon da se spojimo sa razupornom gredom. I onda je objekat u punoj širini u tom delu krenuo da se gradi na gore, a bageri su ulazili ispod objekta da kopaju sprat po sprat i da se spuštamo do temeljne ploče. U onom gornjem delu gde je brdo, gde je dubina iskopa bila 25 metara, tu smo, da kažem, to brdo poravnali i na mestu stubova smo radili šipove koji su gde smo spuštali čelične cevi u koje smo ubacivali armaturu i punili betonom, i one su imale ulogu privremenih oslonaca i kasnije će jednog dana oni postati sastavni deo stubova i zidova. Na trećem spratu su se postavili oplatni stolovi i preko njih se izbetonirala ploča. I onda smo objekat krenuli na gore da gradimo, i kad su se stekli uslovi, kad su se, da kažem, kao smo mi rekli, A i B deo objekta spojili, onda smo krenuli da kopamo ispod ploče trećeg sprata na dole, sprat po sprat, a oni oplatni stolovi su se gurtnama spuštali na dole i da kažem, lebdeli su u vazduhu. Kad se spuste na visinu koju treba, onda smo armirali i betonirali sprat po sprat. E sada, da ovaj stvar ne bude baš toliko lagana, to nije bilo obično kopanje, nego je bilo i miniranje. Tako da morao si da vodiš računa o stubovima koji su otkopani, recimo privremeno 6 metara, koji su sada vitki, da se ne izviju. Radili smo neka čelična ojačanja, a opet moraš da imaš dovoljnu visinu da bager može da kopa ispod tih oplatnih stolova. I pored svega, kad se naiđe na stenu, a hvala Bogu bilo je puno, morali smo da miniramo. Za to miniranje je značilo posebna dozvola od sektora za vanredne situacije, da imaš pravo da na transport eksploziva, da dođe na gradilište, policija je svako miniranje ispratila, onda se kontroliše da se sav eksploziv potrošio, jer nismo imali dozvolu da ga čuvamo i skladištimo na gradilištu, i dnevno smo recimo 100-150 kubika stene uspeli da miniramo. Ništa, to nije ništa posebno i nije odgovaralo dinamici, ali tako moralo. Minirali smo nonelom, gde to spada bukvalno u specijalno miniranje, zašto u gradskim uslovima u razmaku od par milisekundi je svaka eksplozija se dešavali, bude recimo 30-ak eksplozija za redom. E sada, zaboravio sam da pomenem, a ima veze sa miniranjem, mi smo u toku gradnje primenili monitoring, i zasigurno u tom trenutku je bio najkompleksniji monitoring koji se primenjivao u našoj zemlji u zgradarstvu. Ne pričam za autoputeve, klizišta i tako dalje, gde smo imali, u slučaju kad smo minirali, merili smo vibracije svuda i na našem gradilištu i na susjednim objektima, postavljali smo instrumente, merili smo i horizontalna, vertikalna pomeranja. Vibracije smo kontrolisali po ruskim i po američkim propisima, pošto kod nas ne postoji regulativa koja definiše kako treba, pa smo obe primenjivali. Tako da je to bilo ispraćeno. Merili smo buku 24 sata
I ovaj, u šipove i zaštitnu konstrukciju jame smo stavljali tiltmetre i ovaj, inklinometre. Jedni mere inklinaciju, odnosno pomeranje u horizontalnom smislu, drugi mere rotaciju. I sve to bilo povezano na, na jedan ovaj, server i mi smo imali vezu sa telefonom gde se to 24 sata merilo, pošto je zahtevan bio iskop i zaštita temeljne jame. Ovaj, u slučaju da dođe do nekih pomeranja, ovaj, meni i još par kolega su dobijali SMS poruku da ima pomeranja. Pa se dešavalo da noću recimo prođe motor neki u 3 ujutru pa mi stigne poruka da je buka prekoračena, a isto tako ovaj, se dešavalo da neko šutne ili da se nešto desi, ja se odsečem da mislim da dolazi do pomeranja jame, ali hvala Bogu ništa se toga nije desilo. Ali eto, to je vrlo zanimljivo ovaj, da, da smo ovaj, snimali, merili i mislim da svaki objekat i manje i više bitan bi trebalo da ima bar nešto od ovoga, pogotovo ako je ovaj, u uskom centru grada. Slažem se i ne bi se verovatno dešavale stvari koje se dešavaju, ovaj, nažalost. Bezbednost je najbitnija, vreme, da. Ovaj, koliko god je star ili ovaj, nov objekat ovaj, koji je odmah pored, svaki objekat u kom živi neko mora da bude maksimalno bezbedan i mora da se vodi račun o tome. Naravno, ono, geometarsko opažanje ovaj, sa markerima koji se postave na susedne objekte i razupornu gredu se podrazumevaju, ali ovo je korak više i mislim da je dobra stvar i to bi bilo dobro i da se možda i nekom regulativom da. Ovaj, zahteva da ovaj, svako košta, nije jeftino, ali ovaj, je zaista sjajna stvar. Ali košta mnogo manje nego posledice jest, ovaj, koje jest. Mogu da se desi. Pa ne kažem, neke stvari možda više na vreme i da odreaguješ ovaj, dok možeš. To što si rekao regulativom, to je eto, vezano iz ono malo prvo što smo spominjali, ovaj, definitivno sve takve stvari treba da se reše regulativom, jer sve dok ostavljaš ti na ovaj, izbor, nebitno kome, investitoru, projektantu, izvođaču, pa neko hoće, neko neće, neko smatra treba, neko ne smatra i ne možeš nikog da sad ti da mu zameriš pa što jeste, što nije. Možda sam samo kažeš, bravo, vi super što ste to koristili, ali... Kod nas se dešavalo svašta, ovaj, mislim, sad neko kaže stene, šta će ti ovaj, neko osiguranje. Imali smo 3-4 puta ovaj, situaciju da se desio odron na gradilištu. Mm-hmm. Ovaj, hvala Bogu uvek ovaj, da kažem, vanradnog vremena, noću i tako dalje, gde se komad stene ovaj, otkine i bude recimo ne znam, 3x3 metra, ovaj, baš veliki, ovaj, fliš je bio u pitanju, ali ono što je nezgodno, između dve stenske mase prošlo je glinaca od recimo 10 cm. I sad komšija je pored imao septičku jamu, ovaj, koja naravno ovaj, išla u zemlju i bukvalno jedan mali izvor je bio koji je stalno ovaj, hranio ovaj, tom nekom vodom. I ovaj, jedno jutro smo došli, našli smo komad, ništa nije bilo vertikalno kopano, bile su ovaj, bermi i tako dalje, međutim, otkino se taj jedan komad i uleteo je u podopirače, izlomio, iskrivio i tako dalje, srušio je oplatu i jednostavno to je nešto što je realno. Kad bi sad neko rekao da svako gradilište ide savršeno, nije. Ima uvek i poteškoće i to je škola za sebe. Pa to je jeste najveći izazov. Kad bi sve išlo idealno, ti uzmeš pa onda bi mogao da radi bilo ko. Mislim, uzmeš projekat i pa, pratiš projekat. Mislim, nije to baš... Interesantno, sad u top downu, ono što sam rekao, da. Ovaj, da smo od trećeg sprata krenuli na gore da gradimo, negde između prvog i drugog kad smo kopali, smo našli bombu. Aha. Granatu iz Drugog svjetskog rata. Naravno, uvijek se sve dešava vikendom, ovaj, bila je nedelja u pitanju i zove me bagerista, kaže, šefe, iskopao sam bombu. Kakvu bombu, čoveče, sede i u kola dolazi. On je video nešto da sije, mislio da je bakar i
izašao iz bagera, ovaj, da uzme, misli da može ga proda posle. Međutim, to je bio upaljač na granati. Ona je upala u te glince koje sam pomenuo i ostala je bukvalno netaknuta kao da je izašla iz fabrike. Ona je samo upala u glinu, ostala je bez kiselnika i nije se aktivirala, nije korodirala, netaknuta. Tad smo zvali opet sektor za vanredne situacije, došla je ekipa da deaktivira bombu. U Deliblatskoj pečari su je aktivirali, kažu da bi raznela pola tržnog centra, da je pukla. Tako da, eto, sreća, u nesreći sve prošlo dobro, niko nije, hvala Bogu, stradao, ali eto, niko nije očekivao bombu u tom delu, pogotovo što je tu bila fabrika. Fabrika, To nije bomba iz ovog sad bombardovanja. To ne, je iz drugog svjetskog rata. Da. Pa tu su se neke ulične borbe odvijale, posle sam saznao, i bombardovan je taj deo Beograda, ali opet kažem, na mestu tržnog centra se nalazila fabrika. To je bilo ispod fabrike, fabrika je godinama postojala, radila, niko nije znao da je bomba ispod njih. Da. Pa dobro, nažalost, kroz našu istoriju koliko puta je Beograd bombardovan, jeste, nažalost, može se naći. Kažu i najviše puta od svih prestonice, mislim da smo i najčešće bombardovani. Reci mi sad, mislim, u principu i delimično i znam odgovor, naravno, ali koliko je tebi lično, ajde da kažem, znači znam da je to bilo bitno za tvoju karijeru dalje, ali u tom trenutku koliko ti je, kakav ti osjećaj bio i koliko ti je značilo to bacanje u vatru, da kažem, u tom trenutku, jer ok, prošao si ono što je lepo, prošao si, nije to baš bilo bacanje posle odmah s fakulteta, pa kao sad to je, znači prošao si ipak neku školu, došao si nekim stepenicama tu, ali pa dobijanje, da kažem, velikog objekta koji ćeš voditi, da kažem. Pa tu je bilo više izazova, i u smislu, inženjerskom smislu, sve to što sam pomenuo je bilo stvarno zahtevno da se isprati izazovno, ali naravno i u menedžerskom smislu, to je prvi projekat gde ima jako puno učesnika. U jednom trenutku je bilo i 2000 radnika na gradilištu, zato što mi smo u martu 2017. počeli da gradimo objekat, a u maju 2019. je otvoren, znači 2 godine i 2 meseca kasnije. Ako smo u maju otvorili, mi smo početkom februara završili konstrukciju. Sad to deluje čudno. Top down, bageri su ispod objekta, gore objekat, odvijaju se fit out radovi, lokali se završavaju, izlozi se stavljaju, unose ljudi opremu, interijer rade, eskalatori se montiraju, znači totalno jedan svet, a dole underground, bukvalno za kusturicu. Dole se kopa, minira, kad miniramo, ispraznimo sve te ljude iz koji rade po danu, a mi u mraku dole kopamo. Isprazne se tržni centar, minira se i onda se vrate. U februaru završavamo i sada, kažem, sa svim tim učesnicima koji su radili i fit out radove, je oko 2000 ljudi bilo na gradilištu. U tom trenutku mislim da nemaš vremena da raspoređuješ ljude, ideš, trčiš pred onaj haos pred otvaranje, samo pitaš, ali znaš da ideš? Znam, šefe, trči. Bukvalno je tako bilo. Dobro, ajde, ja sad gledam ovde, ja sam sebi notirao malo neka pitanja koja bih voleo da te pitam, pa sad razmišljam da li da pređemo na dalje, da kažem, priču, ali ajde da te pitam sad, pošto pričamo o tom delu izvođenja i sve, koje po tvom mišljenju, koje su to karakteristike i, da kažem, sposobnosti koje treba da posjeduje dobar izvođač radova, ajde tako da kažem, dobar inženjer na gradilištu, osim, ono što možda smo i pomenuli, da kažem, ali osim znanja iz struke, koje su to, eto, neko ako razmišlja da li je sposoban za gradilište, šta je to po tvojom mišljenju što treba da ima osim struke i znanja koje opet će isteći, fakultet ga je obrazovao na jedan način, steći će neko iskustvo, neko znanje, ali šta je to što misliš da treba da ima svakako
da bi mogao da, da postane dobar inženjer na gradilištu? Pa prvo mora da bude taj tip koji voli rad na terenu. Znači da, da ovaj, mu ništa to nije, da kažem, gadno i da, da bude uprljen i od blata i tako dalje. Da ponekad ostane i do uveče da isprati neku betonažu i tako dalje. Ali mislim da sam na početku razgovora našeg spomenuo da je rad na gradilištu prema mom mišljenju 70-80% uspeha je rad sa ljudima. Znači moraš da si tip koji nije osobenjak, koji je pogotovo ako si ako je u pitanju neka viša funkcija menadžerska i šef gradilišta, ne mora bude project manager ili team leader i tako dalje, mora da ume da okupi ekipu, da organizuje, da priča s ljudima. Imaš priliku na gradilištu da imaš sastanak i sa, da kažem, radnicima, odnosno svaki dan pričaš sa njima, gde si im ti i uzor i svako od njih ima potrebu da ti se poveri, ispriča neku svoju životnu priču i tako dalje, da svako od njih saslušaš. Znači, pričaš i sa radnicima, dolaziš do situacije da pričaš i sa vlasnicima velikih firmi koji su izuzetno uticajni u našem gradu i zemlji i tako da u toku dana ideš sa tačke A na tačku B koje su dijametralno različite. Tako da mislim da čak i ako neko voli projektovanje, dobro bar da vidi šta je to izvođenje, da proba, pa onda da pobegne u kancelariju, čak i taj projekat kada uradi, da zna kako bi mi sa gradilišta voleli da on izgleda, da nama bude jasan i razumljiv, da možemo da lako radimo. Dobro, ja bih sad tu samo dodao, vidiš, pričao sam ajde kažem u jednoj od prethodnih, ajde ne znam kada će se emitovati ova epizoda, da. Pa da se ne vezujem za vremenske odrednice, ali pričao sam sa Aleksandrom Pandarcom i baš sam njega pitao, on je u izvođenju bio i sad je nadzor, da kažem, ali veliku većinu svog života, odnosno karijere, proveo u izvođenju. I ja sam ga baš pitao šta on misli o tom prelasku iz projektovanja u izvođenje i obrnuto. I kaže, u principu, ako uđeš u izvođenje i ako se zaraziš izvođenjem, teško ćeš se vratiti ti u kancelariju, upravo zbog ovoga sa što si ti rekao, i komunikacije s ljudima i rada na gradilištu i 8 ili 10 sati trčanja i kretanja i ne znam svega. Ako je to nešto što te radi, da kažem, teško ćeš ti onda reći, sad ću ja 10 sati sedim u kancelariji. To je jedna stvar. E sad, ovo što si rekao, sa tim apsolutno mogu da se složim, da je jako bitno videti jedno i drugo da bi znao kakav projekat onom tamo treba. Ja evo to samo iz svoje, što kaže, svog iskustva, iz svoje perspektive mogu da kažem da smatram, iako sam opet kažem ceo život ja u projektovanju, ali obilasci gradilišta i boravak na gradilištu, imao sam prilike par puta da radim kao nadzor na par nekih gradilišta, pa u tom smislu da budem tamo, ali to neko, da kažem, druženje sa izvođačem, na ovaj ili onaj način, nema veze, na par nekih objekata smo radili zajedno tako što smo projektovali, malte ne, oni su izvodili odmah po projektu u hodu, da. Ali hoću da kažem da te to napravi posle boljim projektantom, ako ništa drugo, samo zbog toga što znaš šta je njemu bitno na gradilištu. I u drugom smeru to važi. Ako si bio u kancelariji kao projektant, da dođeš na gradilište. Mislim, i to sam teo da kažem, da mislim da je i to, jer onda i on zna zvuk. Nažalost, ja mislim da je to bilo moguće samo u nekom prošlom životu, u smislu kad su bile one državne velike firme koje su unutar svog tima imale i projektne biroje i operativu kao što su Trudbenik, Energoprojekt, Rad, Napred i tako dalje. Tad je bilo mnogo lakše da ostaneš u istoj firmi, a da se prebacuješ iz sektora u sektor. Sada, kada je pretežno industriju drže privatne firme, to je malo teže. Međutim, ja posle skoro 13 godina kao se bavim ovim poslom, mislim da nikada ne bi promenio svoju odluku. I definitivno sam se pronašao kao izvođač,
uživam u poslu koji radim i mnogo ga volim. I dan danas osjećam strast prema tom poslu, ujutro se budim, tako reći, ceo dan razmišljam o tom poslu, ujutro se budim skoro uvek srećan zato što idem na radno mesto koje volim. Tako da neko odmah prepozna taj svoj životni poziv, neko ne. Čovjek treba sebe da traži i najbolje da probaš, jer ako ne probaš ne znaš da li to voliš ili ne. Ja sam se uvijek pitao da li želim da radim u inostranstvu i mnoge kolege su otišle recimo u inostranstvo i sad kažu dobro je, nije dobro, i uvijek te to kopkalo kao da odeš u inostranstvo da radiš i otvarale su mi se karte i ponude, međutim nikad nisam donao odluku, uvijek sam želao da ostanem u Srbiji, da probam prvo ovde i sebi kažem da sam to istinski želeo, ja bi već bio u inostranstvu. Mm-hmm. I odbio sam te ponude kao fudbaler, ako želi da radi, da igra Premier ligu, on će po svaku cenu da ode tamo. Da. Ja sam donao odluku, ostanem u Srbiji i evo posle toliko vremena nisam se nikada pokajao i mislim da sam se ostvario kao inženjer. Ja neću što kaže više da mnogo te hvalim, da ne bude sad u svakom slučaju jako je lepo, sve to što si rekao je jako lepo i da se ne pozivamo na ove velike TikTok mudrosti, kako kaže, radi ono što voliš i nikad nećeš raditi kao tako nešto kako imamo. Pa kako kaže, jedan dan nećeš raditi. Ako radiš ono što voliš, onda ni jedan dan nećeš raditi u životu, tako nešto. Nije ni bitno, mislim, ali ima i ono, nemoj da radiš ono što voliš, nego zavoli ono što radiš, jer ne možeš uvijek da biraš posao i nekada, ako možeš da živiš od nečega, moraš da nađeš i nešto lepo u tome. Dobro, ali to je onda više psihologija. Pa dobro, da. I više strana toga i jeste, okej, ako ne možeš da radiš ono što voliš, pa kao za okej, ali je lepo ako je obrnuto. Mislim, ja smatram da je kod tebe, ko što smatram da je kod mene, odnosno kod mene znamo, smatram da je kod tebe, da je ipak obrnuto, da ipak radiš ono što voliš, jer sam si rekao da si za to i opredelio i sve radiš ono što voliš, e to je onda bitno, a ako ti to što radiš, odnosno radiš ono što voliš, a to ti još donosi i, da kažem, ajde, dovoljnu satisfakciju i ovu, i srećan si zbog toga, ali ti donosi i materijalnu bezbednost, da kažem, onda je to prava stvar. Pa ne, građanski fakultet je definitivno nešto što, ja mislim da svaki student zna kad upisuje da ovaj fakultet koji ne može da garantuje, ali u većini slučajeva je struka koja kasnije može da dovede do nekog relativno kvalitetnog života u materijalnom smislu. Posla, pogotovo za dobre stručnjake, ima i kad je kriza. Danas kad pričamo o građevini, pogotovo o zgradarstvu, svi vidimo zgrade na sve strane niču, prodaja, cveta i tako dalje. Ja sam se zaposlio 2011. kada je bilo katastrofa. E vidiš, ja sam te pitam, ajde, izvini sad što te prekidam, da. Ali baš si mi dobar šlagvor dao za pitanje. Plašiš li se trenutka kad prestane, a prešlo će u nekom trenutku sigurno, što kaže po zakonu tržišta i svega, kad prestane ova masovna izgradnja, da li se ti plašiš trenutka? Mislim, ja znam odgovor, ali... Pa dobro, svi se mi iz privrede plašimo da neke krize, da kriza može da naiđe i tako dalje. Izvini, ne pitam te kao firmu, kao pojedinac. Pitam tebe sa tvojom strukom, plašiš li se ti tog trenutka? Pa u principu ne. Samo bih poželeo da traje što duže. Iskreno, 2011. kad sam krenuo da radim je bilo katastrofa. Onda odjednom kreće dobro i čak bar ja nisam bio svestan možda da se to desilo odjednom, samo okreneš se i vidiš da se puno gradi i to zapravo vidiš najbolje po radnicima. Zoveš firme da rade, ne mogu zauzeti samo vama, tad postaješ svestan da oko tebe se mnogo gradi, da ima puno posla,
Nemačka je ogromno tržište koje je nažalost sada stalo. Ovaj, svi živi su otišli ovaj, u Nemačku, radnika iz Srbije skoro da nije ni bilo i onda se pojavljuje neka nova radna snaga iz Turske, Indije, Tadžikistana i tako dalje. Da, ovaj, a šta je zapravo, ovaj, da kažem, suština mog pitanja bila, ono što si malo prije rekao, sa tvojim trenutnim znanjem, iskustvom, referencama koje imaš, sam si rekao i ponude iz inostranstva i sve, moje lično mišljenje, ono što sam ja već rekao ovdje bio i za sebe da smatram da je tako, a ti si apsolutno neko za koga sam siguran da je tako, ti nemaš apsolutno nikakvog razloga, ti kao Mihajlo, da se plašiš bilo čega, jer ovdje da se sve zatvori, ti ćeš u roku od mjesec dana naći posao negdje. Dobro, ja sam razumio to pitanje, ali bi bilo onda previše samouvereno, ali razumem, ja kao stručnjak se ne sekiram, to jest ne plašim se da ću da dođem u situaciju da nemam nikakvog posla. Bilo je bombardovanje 99. Moj otac je građevinski inženjer, pa znam da je radio i previše. Znači, gradilo se i u vreme rata. Mislim, evo Rusija je sada u ratu, a u Rusiji se poprilično gradi. Tako da, ja volim da kažem da građevina možda prvo osjeti krizu, ali isto tako i prvo osjeti boljitak i napredak neki. Mm-hmm. Opet, mi smo nekako čudno tržište, pogotovo kad su stanovi u pitanju, vaspitani smo svi da kad imaš neku ušteđevinu, kupi stan. Da. Tako da, dokle god tako razmišljamo i dokle god smo tako vaspitani, mislim da će kod nas stan uvijek da bude bitna stvar da se kupi. Čak i ako imaš stan, stan u kom živiš da je tvoj, ti ćeš uvijek da kupiš još jedan zato što su te tako vaspitali u kući, da je to najbolja... Najsigurnija investicija. Jest. Sada, kroz biznis možda i nije najpametnija odluka, jer negde u drugim zemljama bi razmišljali da ulažu neki start-up u biznis, u berzu, mm-hmm. da se malo kupuje, prodaje. Međutim, u Srbiji imaš pare, kupuj stan. Podigni kredit, samo kupi stan. Tako da ja mislim da je to i razlog što su tako visoke cene kvadrata u Srbiji, ne samo u Beogradu, zato što svi tako pretežno razmišljaju. Nije sada da ima mnogo stranaca koji dolaze, mm-hmm. pa da strani kapital, da stranci kupuju stanove kako je možda u nekim drugim zemljama, jer često se ljudi pitaju zašto je cena kvadrata u Beogradu ista kao u Beču, ne znam, u Parizu. I nije baš da je ista, ali ajde recimo da je poprilično slična, velika je potražnja, ali baš mislim da je ovo razlog. Mm-hmm. Jeste, pa sigurno, mislim, nema. Još jedna stvar koju sam eto hteo da kažem, što ovdje nema veze samo s tobom, nego generalno, pričali smo ti i ja o tome onda na sajmu kad smo se vidjeli. Što se tiče mladih, kada mladi sad razmišljaju, možda oni koji još nisu ni na fakultetu, kada razmišljaju o fakultetu, činjenica je da ono što je sada trend u smislu eto, tržišta i svega, sad je možda i popularno, kažeš, građevina ili arhitektura ili ne znam sad, zato što se mnogo gradi pa je pred očima svima, pa kažeš, ok, super, što ti ništa ne garantuje da dok ti završiš fakultet za 5, 6, 7 godina će biti isto tako ili neće. Ali hoću ti kažem da čak i u tim periodima kriza i svega, opet je bilo posla. Jest. Evo, naveo sam primjer. Plate su bile manje, bilo je ovako, onako, ali je... Ja sam dete građevinskog inženjera i govorim iz svog ličnog, našeg ličnog primjera. Uvijek je bilo posla za građevinskog inženjera, pogotovo dobrog. Da. Eto, to je moja poruka. Mladi studenti treba prvo da postaje sebi pitanje da li su spremni da studiraju tako težak fakultet koji poprilično garantuje relativno siguran i stabilan život u materijalnom smislu. Tako da poruka za sve da ga upišu ako to voli, imaju afiniteta, ali da su spremni da 5 godina posvete onako dobrom učenju zarad nečeg kasnije. Pa i medicina isto traje poprilično dugo, jako je teška, ali mislim da može isto dosta kvalitetno da se živi od tog posla, čak i u Srbiji, ne samo u Nemačkoj. Da.
Slažem se i to je ono što jeste i meni bitno ovde i stalno ponavljam, i eto, drago mi je da i drugi dele to razmišljanje, jer stvarno ono što sam, čini mi se, i ovde pominjao, a ti i ja smo pričali, sad se tu gleda neke stvari kao nije, malo se više propagira, čini mi se, kao priča nije bitno formalno obrazovanje, nije bitno ovo, nije bitno. Činjenica, stojimo iza toga, svi vidimo da ima ljudi koji su milioneri, multimilioneri, vlasnici kompanija, vlasnici ovog onoga, a nemaju formalno... To su promili u pitanju. Ali to su, upravo je to. To su promili i Novak Đoković je promil. Tako je. Koliko je njih krenulo da trenira tenis ili pričamo o fudbalu, još veći broj ljudi trenira, pa ove ljude što gledamo na televiziji su opet promili, koliko god da je njih. Tako, upravo je to suština svega, a ako završiš, evo, ne moramo da budemo sad mi kao najpametniji na svetu za građevinu, pričamo o formalnom obrazovanju, ja se uvek zadržim na tehničkim fakultetima, pošto s druge ne znam, ti ćeš sebi obezbediti egzistenciju, nek si najgori, da kažem, i najlenji, nek te ne interesuje ni izvođenje, ni projektovanje, ni ne znam šta, pa u ostalom radit ćeš negde u, ne znam sad, da ne kažem, ajde šta, da ne bude da nekog omalovažavam, pošto mi nije to cilj, ali hoću da kažem, ne moraš da budeš u struci, ne znam, nikakav stručnjak ni ništa, možeš da se opredeliš da, ne znam šta radiš, opet kažem, sad izbjegavam da kažem bilo šta da ne bi nekog gađao, ali imat ćeš platu koliko toliko sigurnu, bezbednu, samo na osnovu diplome koju imaš. A tako je, tako je. A za ovo drugo nije baš tako, za ovo drugo moraš, kaže, da, ne moram 5 godina da učim, ne moraš, ali moraš da učiš 20 godina da bi pratio neke trendove nečeg drugog, da bi to ispoštovao. Ono što je sada bitno, a to je neko moje iskustvo sa mladim inženjerima koji dolaze, da kažem, sa fakulteta, njihova očekivanja su malo drugačije od naših očekivanja kad smo mi završili fakultet. Ja tada nisam bukvalno ni pitao za koju platu radim. To je što je manje više, ona je bila mnogo manje nego što je danas. Ali mi je bilo bitno samo da dobijem reference, da se dokopam te licence, da što pre naučim. Stari kolege, kao što si rekao, šta će ti licenca, tako je bilo, ma šta će ti, trpaju te poslom, samo da oni ne bi radili, ne. Kad god se pružala prilika da se nešto novo nauči, daj još obaveza, prilika da se nauči nešto novo i da nekom pretpostavljenom skreneš pažnju na sebi, pokažeš da nešto možeš i znaš i da si drugačiji. Danas mladi inženjeri vide da se puno gradi, vidi se da tu sada ima nekog, uslovno rečeno, novca, i njihova očekivanja na početku su jako velike. Tu možda trebaju samo da budu malo realni, da treba više da treba da pitaju za naravno platu i to, kao što svi pitamo, ali treba da se više fokusiraju na struku, da nauče. Po meni treba to da bude primarna stvar, da nauče i da samo nauče, a posle će doći trenutak kad će oni da se prodaju, ako su nešto naučili i to znanje umiju da prodaju. To je po meni suština. Tako je, i ja mogu samo da potpišem to što si rekao, što kaže, zato što je možda kad završiš fakultet treba prerazmišljati o toj nekoj, ako zaradiš u zaradi, naravno, svi radimo da bi zaradili, mislim, nije to sporno, ali šta ćeš zaraditi za nekih 4, 5, 6 godina, da ne kažem i više, a da bi tad zaradio neke možda ozbiljnije pare ili ne znam kako god to zvučalo, moraš prvo nešto da naučiš i da stekneš. Ja sam sad imao priliku, izvini ako sam te prekinuo, neću da navodim imena firmi, ali kad sam, još nisam ni završio fakultet, imao priliku da radim u jednoj firmi, tad mi se ponudila plata 1000 evra. I ja sam tad bio šokiran. Znao sam da tu platu ne mogu nikako da dobijem u nekoj građevinskoj firmi. Ovo je bila
prodaje nekog proizvoda, ali su tražili građevinskog inženjera. Ja kažem ocu, tata, pogledaj kakva mi se prilika pružila, službena kola, obuka, malo inostranstvo, ovako, onako. On kaže, čeki, radit ćeš to recimo 5 godina, ta firma će možda se zatvori ili tako dalje. Posle 5 godina nećeš imati radno iskustvo u struci, nećeš imati uslov za licencu i bit ćeš trgovinski putnik. I moći ćeš da radiš samo posao trgovinskog putnika. Ako mene slušaš, to ćeš odbiti. I navodim svoj lični primer, na kontu onoga što sam rekao malo pre, odbio sam posao, platu i snova u tom trenutku i prihvatio sam posao za mnogo, mnogo manje novce, ali sam imao priliku da mnogo naučim. I narednih godina sam i učio i da vratim vreme opet bi isto odradio. Pa sad bi sigurno isto uradio, sad ne bi ni razmišljao što kažem o tome, sad sam siguran da bi isto uradio. E sad reci ti meni, sve ovo o čemu smo pričali, što kažem na kraju je i vodilo, ti si pomenuo ranije da i u principu jeste činjenica da tebe izvođački, odnosno ajde, rad inženjera u izvođenju, da, da. Te u principu vodi ka tim nekim menadžerskim pozicijama i ja mislim da velikoj većini inženjeri koji rade na gradilištu u izvođenju, oni koji se pokažu dobro i koji se izdvoje i koji ostanu u tome, idu ka tim nekim menadžerskim funkcijama. Ti si došao do, ajde da kažem prvo, mesta rukovodioca sektora za izgradnju, kako si rekao? Stambeno-poslovnih objekata. Stambeno-poslovnih objekata, ali si promenio firmu. Prešao si u firmu koju sad radiš. Prešao sam firmu, danas radim u firmi Penta Jacko Construction, koji je iz Beograda, ali opet pomalo me povezuje sa onom prefabrikacijom koju smo pomenuli u našem razgovoru u Rakovici, tako je, gde suvlasnik, to je vlasnik ove firme gde sad radim, je suvlasnik tada Martini Granje, odnosno sad MG Prikasta, gde smo se mi upoznali, ja prelazim u firmu kod njega. Naša firma Penta Jacko Construction se tada u tom trenutku pretežno bavila industrijskom gradnjom, zato što su to, da kažem, vezana pravna lica i firma je uglavnom gradila industrijske objekte koji se grade od prefabrikovanih betona. Ja dolazim u firmu sa nekom idejom da se u budućnosti formira sektor za izgradnju stambeno-poslovnih objekata, koji će da, taj tim će da radi samo tu vrstu objekata. I u početku, pre 2 godine sam radio u firmi prefabrikovane objekte, radio sam Imlek, to mi je bio prvi projekat u firmi, nova fabrika u kompleksu Imlek, Padinskoj Skeli. Posle tog projekta odlazim u Zrenjanin, gde sam radio proširenje logističkog centra Gomex, pa smo onda radili Ling Long, koji je odmah plac pored MG Prikast, je radio veći deo prefabrikovanih betona za taj kompleks veliki, fabrika oko 600.000 kvadrata. I radili smo deo radova na upravnoj zgradi i na najveće dve hale koje su po 800 metara dugačke. To jedna je za proizvodnju automobilskih guma, druga za proizvodnju guma za kamione. Uporedno sa tim, na izlasku iz Zrenjanina ka Novom Sadu radim jedan industrijski kompleks koji je posle bio je postao fabrika za proizvodnju roletni. I otprilike 2 godine provodim u Zrenjaninu, posle Zrenjanina se vraćam u Beograd i ugovaramo stambeno-poslovni kompleks koji danas izvodimo i ja ga vodim na Novom Beogradu preko puta Delta City-a. U pitanju je objekat Lastavice u bloku 58 na Novom Beogradu od češkog investitora Udi Group.
koji je došao na naše tržište i ovo je prvi projekat u Srbiji u Beogradu. Mi sad završamo prvu fazu, ove godine se planira i ovaj druga faza, vidjet ćemo da li ćemo ugovoriti i nju. Ovaj, tako da tada kad smo krenuli taj objekat, formiramo i zvanično taj sektor za izgradnju stambeno-poslovnih objekata i naš tim, da kažem, koji u budućnosti treba se bavi samo tom vrstom objekata. Sad smo razvojili industriju od ovog drugog sektora. Aha. I reci sad ti meni, kako je tebi, ovaj, jel osjećaš neku značajnu promenu time, da kažem, ajde, napredovanjem, odnosno promenom funkcije, da li osjećaš ti neku razliku? Pa u principu ne, zato što ovaj, i dalje radim posao koji volim, vodim izgradnju objekata, sad vodim malo veći tim i tako dalje, ovaj, kad tu bude bilo više objekata, da kažem, ovaj, možda kolege će preuzeti funkcije project menadžera, ja ću da budem neka podrška, ali ovaj, i dalje ću većinu dana provoditi na gradilištu i raditi ono što volim i ovaj, čime i želim da se bavim. Tako da ne očekujem sad neku promenu drastično, to što sad vodim neki sektor za mene ovaj, je samo nešto što je na papiru, ali onako ono iznutra radim i dalje jako sličan posao. Pa dobro, reci mi ovaj, šta sam ja tu još teo da te pitam. Da, pre nego pre ovoga, ovaj, reci ti meni, sad pomenuo si više puta da se ne kajaš ni zbog čega, da kažem, u karijeri, da se ne bi vraćao, to jest kad bi se vratio da ne bi uradio ništa drugačije. A reci mi sad, ovaj, mada si možda i to pomenuo, ali evo da sad savjetuješ ovaj, neko blisko dete, da kažem svoje dete ili ovaj, nekog bliskog, nema veze, da li bi ga savjetovao da ide na građevinu? Pa, mi imamo sina ovaj, koji ima malo više 2,5 godine, mislim da to nije upitno, ovaj, čime će se bavi supruga i ja, ćemo ga sigurno toplo posavjetovati da ode ovaj, na građevinski fakultet. Šalim se, ovaj... Dobro, ali ima... stvarno sad ajde, ok, naravno šalimo se i mi se kod nas, pošto kod nas u kući mi smo svi hidraši, mislim, i ovaj, nas petor u kući i supruga i onda ovaj, je šala, pošto ja sad imam dvoje dece, onda je bilo pitanje, kaže, jeste ih već upisali na hidrosmer ili samo na građevinu, pa to je ovaj, ali... Pa to kao Harry Potter, ono, da li ideš na Hogwarts da, i ovaj, Slytherin ili kako se zove one škole, odeljenje, što je. Ali evo, stvarno me zanima evo sad da ovaj, jel bi onako mirne duše, znaš šta su prednosti, znaš šta su mane, znaš šta je teško, znaš šta je dobro, jel bi posavjetovao svoje dete da ide na građevinu? Sigurno da, ovaj, ja opet kažem, meni je najlepši period života je ovaj proveden na fakultetu. I kad bi vreme vratio bi se na fakultet. U mom slučaju mislim da sam prošetao kroz fakultet, nisam se previše zadržavao oko predmeta. Ovaj, samo sam 3 ispita pao. Ove ostale sam položio iz prvog. Tako da ovaj imam jako lepe uspomene na period iz fakulteta i druženje i opet kažem i supruga i ovaj sve su to neke lepe uspomene, tako da sebe sam pronašao u tim stručnim predmetima, možda u srednjoj školi nisam toliko blisto koliko sam se ovaj pronašao na fakultetu kasnije kad su krenuli beton i čelik i ovaj i do današnjeg nisam siguran da li više volim beton ili čelik. Aha. U realnosti, mislim, do sada sam više radio beton od čelika, ali i dalje volim ove i čelične konstrukcije. Mm-hmm. Nikad se nisam podelio da li sam više betonac ili čeličar, kako da, mi kažemo. Da, pa dobro. Ima, slušao sam različite definicije ovih jednih i drugih za ovaj... Drugi, i šta je beton i šta je čelik? Ali, čelik ovaj, je da je dobar samo u betonu. To. da. ovaj, dobro, i reci mi sad, ovaj, ajde, jedna onako zanimljiva stvar koja je onako dodatak
na ovaj, ceo tvoj posao, jedna dodatna aktivnost, ali nekako ja bih rekao da povezuje sve ovo o čemu smo pričali i ovo dobro drugarstvo s fakulteta i sve što je došlo posle i celu tvoju karijeru, odnosno dobre stvari i ono što si uspešno i dobro radio. Naime, jel, bio si u Španiji na poziv Nikole Tošića, da, tako, jest, u Barceloni, jest, na univerzitetu. Ajde ti sad reci malo više. Pa prošle godine prvi put, ove godine drugi put. Nikola me pozvao da održim gostujuće predavanje na njihovom fakultetu, na katedri za tehnologiju izvođenja objekata i ja sam pričao o Adamolu, o izgradnji tržnog centra, tako da prošle godine to bio prvi put da sam gostovao, utisci su bili dosta dobri, studenti su bili zadovoljni, bilo je dosta pitanja, ostali su posle da razgovaramo o projektu i svemu. Ove godine su me opet pozvali, bio sam u oktobru, kao kruna tog, da kažem, nekog predavanja, sad nisam ja profesor, ali eto, bilo mi jako lepo da pričam sa studentima. Dva studenta su došla posle da me pitaju šta treba da uradimo da bi jednog dana bili ti. I to, kad sam dobio to pitanje, to mi je bila najveća nagrada, znači da neko mlad vidi uzor u meni, mislim, i ja sam mlad da bi bio nekome ne znam kakav uzor i nadam se da nisam ni na pola karijere, da imam još puno da radim i da učim, ali eto, očigledno sam za ovih desetak i malo više godina nešto i uradio, naučio i neko bi želeo da ima sličan put u profesionalnom smislu. Tako da Barcelona je jako lepo iskustvo i možda neka moja lična satisfakcija da nadoknadim sve ono što nemam na gradilištu i radu na terenu, da pobegnem iz nekog realnog života, da odem u neki totalno drugi svet gde se živi, radi nekim drugim tempom i da da osetim kako je to i raditi sa studentima, i fenomenalno iskustvo. Zaista hvala Nikolu i što me pozvao drugi put i nadam se da ćemo i sledeće godine se družimo u Barceloni. Jako lepo. Imao sam priliku i da pišem za neke časopise, rad. Kad god imam vremena da se posvetim toj nekoj van nastavnoj aktivnosti, ja se trudim da ne gubim vreme i nego da radim to nešto drugo što mi ispunjava. To je super i super je da malo obuhvatiš i ove druge stvari, neke koje nemaš možda u svakodnevnom. Dobro je malo i za dinamiku, dobro je malo da razbiješ tu neku svakodnevnicu. Tako da u svakom slučaju su to pozitivne stvari. Ja mogu za kraj da kažem stvarno da ti, i okej, da ne bude sada tebi kao nešto, ali ti i slični, da kažem, tebi, definitivno jeste i sa razlogom jeste i treba da budete uzor mladim ljudima, posebno onima koji razmišljaju o tehnici, o struci. Kad to kažem, ne mislim samo ni na to da neko će da postane izvođač Adamola, znači ne mislim na to, nego mislim na tvoje shvatanje posla, tvoje prihvatanje tih obaveza i način razmišljanja i rada, da tako kažem, i te želje da se dokažeš i sebi i drugima i da naučiš što više, i način na koji si sve to i opisao ovde, i zato mi je jako drago i zaista to smatram da, sad što si rekao i predavanja i sve, pričat ćemo ti i ja tek o tome, nećemo sada ovde, ali mislim da je idealna priča možda i za srednjoškolce, a ne samo za studente koji razmišljaju o fakultetu i o svemu ostalom, tako da
svakako je to dobra stvar. Tebi hvala puno na svemu što si podelio ovde sa mnom. Hvala na pozivu i meni je izuzetno drago da, postoji nešto ovako kao poput ovog podcasta koji vodiš. Ovo je fenomenalno, imaš izuzetno dobre goste iz raznih struka, inženjerskih struka i građevinske i mašinske, inženjere, elektro. Svaka čast na energiji i sad su podcasti jako popularni i pogotovo neke biznis teme. Od uvek sam želeo da i ovako nešto postoji i jako mi je drago što vodiš ovo i mislim da je budućnost pred tobom velika. Mislim da treba da negujemo našu struku. Mi inženjeri nekako se više fokusiramo na našu struku, a na ove druge stvari malo manje, dok druge profesije neguju i jednu i drugu stranu. Mislim da su ovi podcasti bitni, jer u njima mladi inženjeri, pa čak i formirani inženjeri imaju prilike da čuju šta to druge kolege rade, da naše kolege rade i svetske projekte, da nije samo rad u Srbiji, da može i Srbije da se radi za svetske projekte, za strana tržišta i da to budu jako dobre karijere. Tako je i hvala tebi na lepim rečima, ali svakako to jeste jedna od, jedan od razloga i pokretanja svega ovoga i meni je jako drago što je naišlo na onako dobru reakciju, da kažem, i ljudi koji su dolazili i ljudi s kojima pričam i eto sad polako, nije ovde cilj podcasta i nije nikakva, da kažem, materializacija ili ne znam šta drugo, nego upravo evo ovo o čemu pričamo sad. Tako da, eto, još jednom ti hvala. Hvala na pozivu. I vama hvala što ste nas pratili. Budite i dalje uz nas, obavezno kliknite na subscribe ako to još niste uradili. Podelite video, pišite nam komentare, pratite nas i dalje. To je to i vidimo se. Ćao. Prijetno.